Hvala Miloše na ovoj najavi. Kako je Miloš predstavio, moje ime je Biljana Stojković i ja dolazim iz onog hard digital dela, iz IT industrije. Mesto odakle zapravo plasiramo, kreiramo i implementiramo digitalne rešenja kako bi naši klijenti mogli da drajvuju i imaju zaista digitalno poslovanje sa digitalnim prihodima. Tu pre svega mislim na komerc rešenja, na marketplace-ove i na naš poslednji projekat koji smo ostvarili, a to je Classified SaaS Omangija koji smo relativno skoro plasirali i sad na čijem mestu vodim zapravo te digitalne operacije ili popularno na srpskom Chief Digital Officer. Ja bih se, slušajući današnje predavanje i sve ovo što smo čuli od prethodnih učesnika, mogu reći da bez obzira iz kog dela digitala dolazimo, da se u suštini suočavamo sa vrlo sličnim problemima i kad su kadrovi u pitanju, zapošljavanje ljudi, ali i do sličnih zaključaka, znači kad pričamo o ovim partnerstvama, alijansama, dogovorima, znači sa tim zajedničkim delovanjem jer i prilikom implementacije bilo kog tehničkog rešenja, ukoliko nismo adekvatno odradili, recimo SEO, i nismo pripremili da URL budu onako adekvantni, da kad se nakon toga ide digitalna kampanja na koju nadovežemo kontent ili bilo što drugo, zapravo ukoliko nemamo organic posete, cela kampanja pada u vodu, dobijamo samo posete koje dolaze sa paid-a, a page view-ovi i sve ostalo jako pada. Tako da je u suštini jako važno da svi zajedno zapravo razmišljamo i prilikom implementacije već uključujemo i digital performance stručnjake i sve ostale ljude koje smo danas ovde čuli. Jedina razlika koja mi se čini da danas sam uočila u odnosu na ostale ekspertize u digitalu je da digitalni oglasnici malo jasnije vide šta im je trend i šta im je budućnost, zato što je zapravo njihov razvoj počeo mnogo pre 10 godina. Oni su se već negde digitalizovali pojavom recimo eBay-a negde sredinom 90-ih, 95. i krenuli su od onog standardnog, znači imali smo pijace i buvljake gde smo kupovali različite stvari. Četvrtkom smo čekali na kioscima da izađu najnovija print izdanja i štampi da vidimo gde su sad nove nekretnine ili novi automobili, nove lampe, nov nameštaj koji se pojavljuje i oni su jako brzo prepoznali da onog trenutka kad je zapravo print krenuo da pada i kada print nije mogao da usvoji promenu oglasa koji su se pojavljivali. Dakle, jednom nedeljno je bilo nedovoljno, umeđu vremenu se pojavila jako velika količina stanova, jako velika količina automobila. Oglasnici su prepoznali da je nužno da prvi krenu od svih medijskih aseta da prvi krenu u digitalizaciju. Tako da su se zapravo oni ne samo uspešno digitalizovali na vreme, nego su zapravo ostvarili vrlo velike prihode sa dosta dobrim profitnim maržama, moramo u tome reći, ali ono što, s obzirom kad su krenuli, čini mi se da sad već mnogo jasnije vide trendove kuda će dalje ići. U principu, tokom digitalizacije su se zapravo usvojila neka dva glavna modela. Jedan je taj horizontalni biznis model, to je znači oglasnik ili classified na kome možete pronaći sve, od automobila preko nekretnina do, ne znam, fena za kosu. Oni privlače jako široku publiku. Sve ovo govorim zato što kad razmišljamo o digital, onda moramo da razmišljamo i o performansima, o tome kako se plasiramo na Google, kako se plasiramo na socialu i koju sve publiku gađamo, te su ovi izazovi dosta velike kad gađate široku publiku. Među najuspešnijim obično su na američkom i na severne Evrope ima jako jake horizontalne oglasnike. Ono što je njih dodatno uzdrmalo u jednom trenutku jeste da su se pojavom ovoj druge vertikale, drugog modela biznisa koji se odnosio na vertikale, dakle na... ovo sam znala da će se desiti. Kada su se pojavile classifiedsi koji su specijalizovani za vertikale, kao što je automoto, kao što su nekretnine i kao što su poslovi, takođe sa raznom digitalne pismenosti samih korisnika, zapravo horizontalni oglasnici su sad suočili sa time da imaju korisnike koji su specijalizovani i očekuje zaista posebne vrste ponašanja i tretmana u svom kupovnom ciklusu i takozvanom popularnom customer journey-u koji sad koristimo. Opet, s druge strane, vertikalni
oglasnici kao što su, ne znam, Autoscout24 ili Write More, koji su recimo mnogo popularniji u Nemačkoj i u Francuskoj, u Velikoj Britaniji takođe. Oni imaju, s druge strane, su shvatili da ne možete samo prodavati automobile. Dakle, tu vam se, onda je zapravo polje delovanja jako malo. Tako da su oni krenuli jedan novi trend, a to je davanja end-to-end rešenja ili ono ključ u ruke. Ako kupujemo automobil, da kupim i osiguranje uz njega, da dobijem eventualno neki finansijski kredit, ako kupujem nekretninu ili iznajmljujem, da dobijem osiguranje za to, da mi se omogući lako transport, čak renoviranje strana. Znači, bukvalno oglasnici postaju, uzimaju ceo taj customer journey pod svoje i integrišu različite platforme, različite biznise u jedan krug kako bi zatvorili zapravo taj biznis, samim tim imali pod kontrolom i samog korisnika i novac koji nam on s druge strane onako finansijski daje. Kad pričamo o vertikalama, evo već sam pomenula, znači to su te neke 4 velike vertikale kad se gleda biznis oglasnika i samim tim kako na digitalu onda nastupati. Mislim da tu imamo automoto, imamo nekretnine, imamo poslove koji su poslednjih 5 godina posebno odskočili u digitalizaciji i načinu na koji su plasirali digitalne rešenja i sve ostalo stavljamo pod jednu opštu grupu. Ovo je opet, kažem, veliki izazov kada dolazimo do ovog drugog što smo pre toga pričali, kada dolazimo do agencija, kada dolazimo do performansa, kada dolazimo do kampanja koje treba da plasiramo, prosto ovdje imate jedan širok dijapazon brendova, iskustva i očekivanja od strane korisnika. Veliki izazov u oglasnicima je, na primjer, kad se poredi sa komercom ili kad se poredi sa bilo kojim drugim biznisima o kojima smo danas pričali, a rade na digitalu, je što jedno vreme vi morate da investirate u jako skupu platformu, jer da bi tehnološko rešenje enablovalo biznis zahteve, ono biti mora dobro osmišljeno, sa jasnim vezama između toga, sa povezanim podacima o customerima, sa povezanim podacima s komerca, s povezanim podacima vendora i povezanim podacima koje ćemo plasirati kroz marketing rešenja. Tako da je jedan deo poslovanja je zapravo besplatan, s obzirom da su potpunosti orijentisani na digitalno tržište. Oglasnici moraju da rade besplatno sve do trenutka dok nemaju u potpunosti izgrađen dominantan trafik, dominantnu penetraciju na tržištu i ono što se kod oglasnika gleda je zapravo broj ostvarenih kontakta između trgovca i korisnika, bez obzira da se priča o direktnoj komunikaciji ili o pisanoj putem četa. Nakon toga ide se u jednu optimizaciju, znači delimičnog poslovanja, diferenciraju se usluge koje u tom trenutku pomažu trgovcima da bolje plasiraju svoje proizvode, kao što su recimo promocije i optimizacije cena, i tek nakon toga je moguće odraditi full optimizaciju, full monetizaciju, što znači naplatiti. Kad pričamo o prihodima o oglasnicima, ne pričamo o ovom delu koji smo na početku izveštaja videli koliko oni donose kroz displeje, pretrage i ostale vrste performance marketinga, pričamo o fijevima ili o naknadama koji trgovci plaćaju da bi se uopšte njihovi oglasi našli na samim platformama, na samim oglasnicima. Znači, ne možete do negle besplatno, nekog trenutka to počne da se naplaćuje. Znači, ja ću danas pričati samo o ovoj drugoj grupi prihoda i vidjet ćemo da to zaista uopšte nije tako malo tržište. Znači, tek kad ovo sve prođemo, onda možemo da u potpunosti naplaćujemo svoje usluge. Opet je veliki izazov segmentacija tržišta. Ne možemo isto gledati korisnika koji je došao da iznajmi nekretninu i korisnicu koja je došla da kupi nekretninu. Ne gledamo isto korisnike koji kupuju polovne automobile i korisnike koji kupuju nove automobile, korisnici koji kupuju vinil ploče, korisnici koji kupuju tehniku. Znači, to su prosto sve različite segmentacije tržišta i prema tome zaista neophodno definisati ROI prema svakoj od tih kategorizacija na kojima moramo da radimo. Kao što sam najavila, same predikcije kretanja tržišta govore o dosta finim budžetima, odnosno dosta finim prihodima koje možemo da očekujemo od digitalnih oglasnika. Još jednom naglašavam, znači samo ovih, znači ovde ne govorimo o Google banerima koji se takođe plasiraju preko oglasnika. Naravno, najbrže rastuće tržište i trenutno potpuno u ekspanziji je Kina.
Ali ono što sam ja negde gledala da pogledamo malo kako se kreću prvo ova srednja zaštićena tržišta, kao što su Nemačka, Francuska, Finska. Tu isto vidimo da se kreće od nekih 986 miliona eura do Finske koja sad već polako pada i ide na 50 miliona eura, ali nju možemo smatrati jednim od najzasićenijih tržišta kad su oglasnici u pitanju. Dok su u regionu Hrvatska plasira najviše od svih, ona već jako dugo ima taj biznis horizontalnog oglasnika razvijen, Njuškalo je to u pitanju. Međutim, ni Srbiji se, prihodi se očekuju znači nekih 8 miliona eura plus onih 7,5 koje je Igor na početku napomenuo i Bosna i Hercegovina kao neko manje tržište od prihoda od 2 miliona eura. Da, ono što smo svi već pominjali, ja bih možda brzo prošla preko ovoga, nemamo opet odvojeno podatke o mobilnim uređajima, ali smo definitivno svi prešli na mobilne uređaje. Nama je broj posetilaca već negde 60-70% ljudi dolazi sa mobilnih devajseva ili preko mobile sajta ili preko aplikacija i apsolutno se očekuje prihod za oglasnike da će se u sledećih par godina povećati, zapravo biti dominantan apsolutno i to je ono što već smo svi podvukli da nam je telefon zapravo postao novi ekran. Drugo ja, što bi rekao Šaper. Ono što nam se paralelno svima desilo je da je tokom COVID-a, i to smo takođe već videli kroz različite istraživanja, došlo do naglog rasta digitalne pismenosti samih korisnika, što je s jedne strane dobra stvar. Izbacio nas je COVID iz zone komfora, morali smo da uđemo u taj sledeću level edukacije. Samim tim smo dobili korisnike koji su zapravo sada mnogo više očekuju kada dođu, kako su prešli u jednu komforniju zonu, novu zonu, kada su se oslobodili plaćanja putem kartica, naručivanja, kada su, opet da kažemo, osvojili taj customer journey, taj ciklus kupovine na online-u, zapravo samim tim su sada i njihova očekivanja postala veća i ovo su podaci za Srbiju od Narodne banke Srbije gde vidimo da je porastao i broj internet i broj korisnika mobilnog plaćanja, što nas svakako dodatno raduje, ali ono što je meni isto fascinantno je da je za preko 200% porasla vrednost u dinarskim transakcijama koje su se ostvarile online plaćanjem u Srbiji i za preko 300% broj, znači transakcija, online transakcija u dinarskim vrednostima. Ima tu još dodatno i u eurima i u ovom, ali sam gledala baš koliko je to ukupno na našem tržištu. Sve ovo zajedno onda jasno šta zapravo smo se pored COVID-a, samoj monetizaciji oglasnika, lockdownu koji nam je sa samim tim došao, dodatno bili suočeni tokom rasta digitalnih pismenosti korisnika, šta je bilo neophodno da jako brzo i agilno transformišemo u samim oglasnicima. Kako smo i šta zapravo korisnici trebaju da rade na oglasnicima i kako oglasnici treba da nastupaju. Ono što je jako važno za oglasnike, on se za razliku od komerca ne može gledati kao jednostavno mesto transakcije. Komunikacija na samim e-komercima je dosta automatizovana ili većim delom automatizovana, zavisnosti od procesa koje je kompanija uspela u pozadini da postavi. U oglasnicima je zapravo komunikacija otvorena. Vi uvek morate da ostvarite kontakt između trgovca i kupca i samim tim oglasnik postane community. Znači, što je vaša baza korisnika? Igor je na početku pričao o onim tunama, znači dobijete taj grupni identitet, onaj, da kažem, egocentrično ja, pripadnosti nekoj grupi, zapravo vi dobijete svoju ciljnu grupu kada vaš oglasnik postane community i kad vaš brand name kaže ok, kupio sam taj audio na Sasomange platformi, recimo. To je neki cilj ka kome oglasnici uvek streme. Da brand name postane deo pripadnosti i deo tog community-a. Kad pričamo o community, uvek imamo komunikaciju. Komunikacija je nešto jako u suštini podložno
misunderstandingu i nerazumevanjima i zato je jako važno na svim tim stvarima voditi računa o transparentnosti komunikacije, jer ukoliko se takve stvari nisu jasne i korisnici osjete neku vrstu izdaje, da tako nazovem, vrlo lako se gubi poverenje i vrlo lako dobijemo črn. Znači, ovde se črn ne dešava tako što kupim proizvod kojim sam nezadovoljan, ovde se črn korisnika dešava tako što nisam na vreme dobio poruku od trgovca, zato što mi trgovac nije nešto uradio, zato što mi platforma nešto nije omogućila. Shared platforme su dosta, da kažem, su senzitivnije na te promene koje se dešavaju i zato je upravo ono što pričamo da je evolucija zapravo jedina konstanta. Stalno i stalno moramo da pratimo podatke mnogo brže nego bilo koja druga vrsta digitalnih načina poslovanja. Samim tim, ono što opet važi za sve industrije, samo proučeno kroz oglasnike, dakle, customer as a champion i zapravo ovde imamo opet, kažem, dve vrste customera. Kad posmatramo trgovce koji imaju jedne zahteve, njihov prihod je jako važan, vrlo često se zapravo radi o malim i srednjim preduzećima, njihovi budžeti su ograničeni, njih je lockdown potpuno oborio, dakle morali smo da izađemo u susret šta raditi s njima i kako im pomoći da plasiraju svoje proizvode i imate očekivanja kupaca. I često im vizije nisu iste, pa je potrebno na toj share platformi zapravo da uskladimo vizije obe strane kako bi zaista došlo do neke transakcije. Agilni razvoj, o tome već više pričamo, ja dolazim, kažem, iz IT-a, tu je nešto što je agilni razvoj apsolutno neophodno i taj put kojim idemo je mnogo važniji nego cilj do koga stižemo, što znači sledeće, stalno i iterativno moramo da pratimo i razvoj platforme, da menjamo timove koji rade, da menjamo komunikaciju koja ide ka timovima i da menjamo komercijalne modele. Znači, tu ne možemo da postavimo jedan sistem i računamo to će sada raditi. Agilna transformacija i agilni razvoj generalno i kompanije podrazumeva stalno merenje i stalno kreiranje zajedničkog tog customer journey-a sa zajedničkim vrednostima koje ima i trgovac i korisnik. Znači, stalno imamo te dve strane. I ono što smo na početku već više puta rekli, dakle, ta partnerstva je neophodno da stvaramo, neophodno je da imamo partnerstva i sa velikim igračima, sa GAF-om i neophodno imamo partnerstva sa marketinškim agencijama i prilikom implementacije rešenja i prilikom kampanja koje kasnije radimo. Takođe, moramo imamo jaka partnerstva sa samim vendorima, sa samim trgovcima, jer opet na kraju krajeva veliki, naročito recimo u automobilima, imate velike autoplaceve koji su ozbiljni igrači, njihov način prezentacije nije isti kao kada individua, fizičko lice prodaje automobil. Morate imati ozbiljna partnerstva sa nekretninama, sa agencijama koje se bave prodajama, sa bankama, morate imati ozbiljna partnerstva sa investitorima koji tek prave zgrade, a svi oni, svako od njih ima poseban način na koji želi da se oglasi u okviru nekog digitalnog oglasnika. I ono što je za mene bila novina kada sam ovo počela da radim, ali sam shvatila da zapravo i nije nešto novo, a to je da mora da postoji izuzetno jak brand marketing. Jako puno search reči nam ide uz brand marketing. Sasomange Audi A4. Znači, jako puno reči, kada se srče na Google-u, uvek često koristi zapravo branded. Tako da je uvek i neophodno raditi na jakom brendu. Znači, nisam kucala Adidas Ultra Boost patike, pa mi izađe sve da mogu da ih kupim, nego se uvek pre toga ili na kraju svejedno doda brand oglasnika. Za oglasnike to važi zapravo. Iz onog community-a zapravo verujem da je oglasnik kome ja pripadam i na kome ja trgujem ili na kome ja kupujem najbolji. I prvo idem tamo da proverim šta se dešava. S druge strane, ovo sam već isto pomenula, dakle, to prilagođavanje strategije segmentiranim korisnicima. Nemamo jednog korisnika. Polovni automobili, havarisani automobili, novi automobili, nekretnine u kupovini ili nekretnine za iznajmljivanje. Da li ste pripadnik, da li kupujete nešto za kuću, da li kupujete ljubimce, da li tražite turizam. Znači, to je jedna potpuna široka populacija koja svaka od sebe ima drugačije očekivanja i drugačije zahteve od same platforme. I zato je potrebno stalno se prilagođavati i stalno meriti korisničko angažovanje. Šta je to što korisnik angažuje da dođu ko znat, engagement, NPS ankete, upitnici, 1:1 feedback, live chat, iznova prilagođavanje i merenje zapravo kako su se promenile navike potrošača, korisnika
I koliko su im se promenili budžeti. Znači, ono što je za oglasnike jako važno je da merimo tu nijansu u budžetima, šta se dešava, lockdown je bio, smanjene su plate, koja vrsta proizvoda im je sada potrebnija, šta im je potrebno sada nego što je bilo ranije. Inače, jedna od stvari koja se dosta objavila kao trend na oglasnicima, da je porasla tokom COVID-a, uveli su se neke nove kategorije, ali je recimo porasla kupovina luksuznih nekretnina i luksuznih automobila, zato što se zapravo pojavila jedna grupa ljudi koja je shvatila da sada čuvanje novca tokom COVID-a, kojih naravno imaju, nije adekvatno možda zbog čitave inflacije i svega onoga što se očekuje, tako da je to jedan zanimljiv fenomen za razliku od malih preduzeća koji su imali ozbiljan pad. I ono što sve vreme pričamo, real time data, lakše kad imate platformu i kad imate kod sebe tu datu, za razliku od agencije kada mora da ukršte sa klijentom, ovde smo mi ti koji imamo svoju datu, data na svakom mestu. Znači ja sam apsolutno pobornik data power insighta, analize i insighti i na osnovu toga odmah proaktivno reagovanje, agilni razvoj i menjamo na platformi. Uključimo live chat, nakon 20 pitanja shvatamo da korisnici imaju problem sa editovanjem oglasa i da im nije u potpunosti jasno kako se recimo aktivira promocija. Prva sledeća stvar u razvoju bila je hajmo da poboljšamo korisničko iskustvo, da korisnicima bude jasno kako se zapravo postavlja to što im u tom trenutku nije bilo u potpunosti najjasnije. Jako brzo ću proći kroz ovo, zato što, mislim, već smo dosta toga čuli kako su oglasnici odgovorili na COVID koji se desio. Znači, pomogli su ozbiljno malim i srednjim preduzećima, spuštene su cene, postavljeni su besplatni oglasi, uvezane su druge digitalne kampanje, Google Marketplace, ne znam, digitalne social mreže i sve ostalo su zapravo, pomogli smo koliko god smo mogli malim i srednjim preduzećima da prežive lockdown koji nam se desilo, dosta čitavo smanjenje kupovne moći u jednom trenutku. Kreirani su takozvani specijalni COVID help oglasi, community je iskorišćen zapravo ne samo za taj finansijsku dobit i za transakcije, nego da omogućimo korisnicima kojima je tokom COVID-a potrebna pomoć upare sa korisnicima koji mogu da to daju. I bilo je I need help, I can help. Tako da su ljudi međusobno zapravo preko tih oglasa pomagali jednim drugima, naročito tokom perioda kada je bilo otežano kretanje. Ono što je potpunosti pogodilo COVID, šta je pogodio koje industrije, bile su naravno automoto i nekretnine, to su stvari koje je teško kupiti bez da ih opipate i vidite. Tako da su vrlo brzo se adaptirali i uveli smo video platforme i virtualne ture za razgledanje proizvoda, kažem pre svega nekretnina i automobila. Uvezivali smo digitalne promocije za male i srednje preduzeća. Apsolutno smo morali da budemo spremni, svaki oglasnik treba da bude spreman za otvaranje novih kategorija. Hrana je bila nešto što je bio u jednom trenutku mas, naročito domaći proizvodi su se prosto potražnja i znači zatvaranje rad, nedostatak pijaca i mogućnosti su zapravo nešto što je bilo u tom trenutku hitan slučaj da se reši pojavi na tržištima i ono što smo kao korisni, kao oglasnici uradili je prvi put krenulo povezivanje sa kurirskim službama. To je najčešće bilo nešto što je pripadalo ranije e-commerce. U ovom trenutku smo shvatili da zbog ograničenosti kretanja su kurirske službe te koje mogu da nam pomognu da proizvodi dođu do svog kupca. Automoto oglasnice su otišli čak toliko daleko da su zajedno, ne toliko daleko, to je nešto što je negde normalan smer, ali COVID ih je pogurao u tom pravcu, je da su počeli da nude isporuku automobila do kupca i da one recimo 7 dana, da korisnici koji su kupili automobil mogu u toku od 7 dana da vrate automobil, tretirajući tih 7 dana kao neki produženi test vožnje. Znači, prodaja nije stala, samo se prilagodila uslovima i to je ono što je zapravo sve vreme i priča današnjeg digitala i svih ovih 10 godina da moramo da budemo spremni na adaptacije i na nova dešavanja na tržištu. Da, ovo je ono što bih ovo pričam kao trend koji se javlja u oglasnicima, a to je da su shvatili već nekih par godina unazad da zapravo upravo zbog prvobitnog načina poslovanja koji je podrazumevao komunikaciju između kupca i trgovca, da oglasnici zapravo imaju kontrolu samo do tačke
dok je ostvarena komunikacija. I da zapravo ceo taj kupovni ciklus više ne prate šta se dešava dalje. Ono što su shvatili je da zapravo nemaju kontrolu nad prodajnom transakcijom. Mogu eventualno dobiju informacije da li je nešto kupljeno ili nije, ali nema dalje na koji način i kako se to kupilo. Kad nemate kontrolu nad kupovnim ciklusom, nemate zapravo ni kontrolu nad prihodima koji dalje ostaju u tom sistemu. I jako veliki broj oglasnika, naročito naravno na zapadu gde je to već razvijenija grana poslovanja, kreću u to da kontrolišu transakciju. Ja ću sad izneti dva, mogu bih rekla, najjača primjera, najjača trenda na koja vreme mi je tu, brzo ću, kojima se kreću oglasnici koji se bave nekretninama su usvojili platformu koja se zove iBuyer i krenuli da zapravo budu i posrednici u prodaji i čak vlasnici nekretnina. iBuyer je platforma koja koristi AI gde vama, mi koji želimo da prodamo recimo svoju nekretninu, stan, šta god, zajedno sa kreditima koje imamo, unesemo podatke u sam iBuyer. iBuyer istog trenutka da cenu, proceni vam koliko je. Oglasnik, tu nije samo oglasnik, to su znači i banke, investitori, ali oglasnici su ušli u tu igru, otkupe vašu nekretninu momentalno u kešu i pomognu vam pri traženju nove nekretnine, a vašu nekretninu opremaju i dalje prodaju novim korisnicima. Tako da je to zapravo da su oglasnici postali i vlasnici, ono čega ranije nije bilo, stoka, zaliha i svega ostalog, počinju polako da osvajaju način ovim vertikalama koje donose veće prihode. I naravno tu onda idu svi dobri review i sve dobre nagrade na račun toga. I još jedna velika stvar koja se sad trenutno dešava i oko koje se vodi borba, a to je kako će se digitalizovati retailing automobila. Očekuje se da korisnici, i mereno je zapravo da korisnici žele sada da imaju zatvoren ceo put, dakle da oni mogu da kupe ili da u potpunosti kupe ili da delimično kupe online i da imaju offline isporuku. Tako da tu nastaje velika borba između oglasnika koji će sada zaista napraviti na digitalnom platformi najbolje digitalno korisničko iskustvo u smislu najbolje online iskustvo izložbenog salona. Dakle, sad izložbeni salon koga vi dođete i proverite svoj auto sa svih strana, ispipate, imate test vožnju, zamenite što pre. Ko će to odraditi najbolje integracije sa autodilerima, ko će najbolje uvezati sve ostale softvere. Dakle, tako da korisnicima omogućimo da izaberu auto i da finansijski ga podignu kredit, odvezu kući i završe cijelo poslovanje. To je naravno Finska tu. Finska ima malo tu pomoć zato što ima zapravo i centralizovane sisteme u okviru države koje omogućavaju dostupnost svih informacija. Ovo mi je jedna od, evo ja ću samo brzo proći, jedna od najnovijih aplikacija koja sad isto pobira sve moguće nagrade zato što je u potpunosti prilagodila za zapošljavanje i u potpunosti je prilagodila svoje korisničko iskustvo milenijalcima i generaciji Z, zapravo gde vi Tinder lajkom, Tinder iskustvom sa svajpovanjem levo-desno odbijate posao, primate posao, sejfujete posao ili ga šerujete na mrežama. Da li je e-commerce budućnost? Apsolutno već jeste. Tokom pandemije se desilo da su zapravo i u okolini, evo i u regionu u Bosni, takođe u Poljskoj recimo, da su se oglasnici transformisali ka e-commerce rešenjima. To ne može za sve kategorije, u potpunosti je jasno, ali uvek možete kupiti autodela, uvek možete kupiti tehniku, možete kupiti masku za telefon, možete kupiti jako puno stvari. Dosta zavisi od toga kojim licima se prodaje, koje lice prodaje, da li je prodajno u pitanju prodavac ili fizičko lice zbog ugovora. Finska sad već uveliko digitalizuje ta C2C ugovore gde su onda obe strane zaštićene. Zavisi koju vrstu usluga kurirska služba može da vam pruži. U Evropi se razvijaju kurirske službe koje preuzimaju odgovornost. Vi plaćate par eura više da bi oni preuzeli rizik od kvaliteta proizvoda koji kupujete. I naravno zavisi od zaštićenosti tržišta e-commerceom i jako brzo, pošto
brzo mi je isteklo vreme. Dakle, Saso Mang je najnoviji oglasnik na našem tržištu. Ono što je naša prednost u odnosu na ostale oglasnike je da smo deo sistema Adria Media Group i Mondi Corporationa. Znači, izašli smo iz medijskog dela i zapravo kao jedna od ideja da digitalizujemo dodatno medijske prihode kroz same classifieds ili oglasnike. I ono što je naša prednost u ovom trenutku na tržištu što smo greenfield, pa smo samim tim pri razvoju koristili ta jaka SAP-ova CX rešenja koje će nam omogućiti da vrlo brzo pređemo u sledeću fazu razvoja, a to je i automatizacija, znači unosa proizvoda, split tih porudžbina, kad naročito od više različitih trgovaca, vama to iz konjičko iskustvo izgleda kao jedna porudžbina, ali ona se deli različitim vendorima, da možemo da ostvarimo jednostavnu vezu sa kurirskim službama i ono što smo dosta uvezali, te customer data i marketinške podatke, pre nego što krenemo u akciju da možemo da imamo sve adekvatne podatke za serviranje personalizovane ponude korisnicima. Zaboravila sam. Da, iako smo krenuli iz printa, nismo vratili print, jer print is a new black. Naravno, print nije više ono što je nekada bio. Ne nosi sa sobom najnovije vesti, ali nosi vrstu edukacije korisnicima. Kako, zašto kupiti polovni auto, kad kupujete, o čemu voditi računa, kad kupujete nekretnine, o čemu voditi računa i zapravo print se recimo u Srbiji dalje čuva. Po kućama se i dalje čuvaju lifleti i sve ostalo, to se čita i mi smo odlučili da nam sad sporedni kanal komunikacije koji je nekad bio glavni postane dodatak i pošto idemo uz Kurir koji je jedan od najčitanijih dnevnih novina, zapravo imamo veliki rič na deo publike koji nije još uvek upoznat sa Saso Mangom. Eto, to je toliko od mene. Malo sam požurila na kraju, nadam se da ste me razumeli i ne znam da li imamo pitanja ili... Sad ćemo da proverimo da li ima pitanja možda iz publike za Bilju. Čekaj, odavde bolje. Nema pitanja. Merila sam kod kuće, bila sam u vremenu. Ne, odlično. Molim vas jedan aplauz za Biljanu Stojković. Hvala. CDO Saso Mange.